u prilog ide nam i to što onaj ko se bavi politikom i prati privredne situacije u Srbiji, da i vlada Srbije sve više i više upućuje na privrednu komoru, na najvišem nivou gospodina Čateža, a onda dole prema lokalima, da se ta saradnja, kao što je bilo nekada, intenzivira i da siguran sam da ćemo, pošto imam i dosta godina, a i 20 godina za prvo privredi, znam kako to nekada izgledalo, da je komora bila nosilac mnogih stvari, inicijativa pre svega, a da će to ponovo da se vrati na te grane, na te kako nekad bilo i da ćemo svi zajedno napraviti privredni ambijent i u lokalnim samoupravama i u državi Srbiji, povezivanjem preko komore mnogih potencijalnih investitora, tako i u Apatinu, naravno. A u prilog tome mogu da kažem da, evo, baš danas, jutro sam dobio poziv za, evo, ispred sebe ima, zato sam poneo, poziv na 6. Dunavski biznis forum, koji će se održati 5. i 6. oktobra u Novom Sadu, gde će biti, evo, ja ću vam pročitam, da ne bi sad nešto promašio, nekih 12 tema. Između ostalog, jedna tema na tom forumu biće i privredne komore, servis moderne ekonomske diplomatije. Znači, to je potvrda svega ovog potpisivanja o toj našoj saradnji.